Poštovani gledalci, dobro vam večer, dobrodošli u još jedno izdanje Zabavnog utorka. Poslije naziva gljive, Velibora Đarovskog, Ivana Krambergera i Kleopatre, večeras vam predstavljamo legendarno plavo željeno krilo Nikolu. Šta ima majstore? Si dobro? Nikolu Nikića zovu ljudi koji ga bolje znaju, kao i navijači željezničara, zovu ga Jagoda. Pa bilo je interesantno na početku ove naše emisije da nam Nikola sam kaže ko je u stvari ta legendarna Jagoda i zašto ga i zovu. Ko je Jagoda? Da ti kažem, Jagoda je krava. Iz svog rodnog kraja. Jeste, Boga mi iz svog rodnog kraja i mogu da ti kažem da Jagoda zaslužna što sam ja postao igrač. Kao trener neki. Pa nije baš kao trener, ali kao neki rekvizit pomogla mi je da... Reci nam, prije što nam ispričaš sve o Jagodi, reci nam koji je tvoj rodni kraj, odakle je Nikola Nikić? Ja sam iz Skugrića. To je jedno pitoreskno mjesto kraj. To je jedno malo mjesto između Modrića i Gradašca, baš na pola puta. Lijepo neko selo. Pa jeste lijepo selo. U kojem su odrasli i Nikola i njegova Jagoda. Jeste. Samo što Jagoda više nije u životu, nažalost. Šta bi s Jagodom? Prestorno. Čini mi se da je stari mi je, ne znam, dalje nekome prodao ili je u klaonicu, ne znam tačno. Otišla. Ali znam da je bila negdje tamo već 15-16 godina, to je ipak za krave to baš I reci nam, kako je Jagoda utjecala na tvoj fudbalski put? Pa kao mali, stara me dvije krave, dvoje teladi i ja po cijel dan u nju. I ponesem loptu dosadno i šta ću, nemam gdje, nemam kome da pucam, a ja sjetim se, ponesem dvije štrange, svežem kravu noge, ne može se da vrti, da hoda, a ja ukrao. Opali po kravi. Loptom crtežle, pucaj, ta van, dođe navečer kući, krava ovako, bočine se ne smije krava udarati. Gotovo, treba da crkne, zovi, trči pa na doktora šta je bilo, ma rekao, može, pobjegla mi neka užišta najera se bila kukuruza, ja ubio po bočinama, doktor trči, teško spasi. Krava je praktično tu, Jagoda je poslušala kao gol. Jeste, bravo, krava mi je poslušala kao gol, i zato vidiš nekada ja imam dobre i centar šuteve, baš zbog toga što krava mi bila neki orijentir. Nije ti smetalo što je livada neravna? Ma kaki smeta, sad mi ravnica smeta, pa nikad ni povrede, ništa. Došao si znači na pravo mjesto na Grbavicu? Pravo mjesto Grbavica mi je. Dobro. Reci mi, kad smo već kod krava i kod tog tvog samostalnog načina autogenog treninga, reci nam, čuo sam da si isto tako ima običaj da posoliš baru iz koje su pili Jagoda i Šarolja. Jesam, Boga mi. I to tak sam radio kad je na selu ima utakmice, nedeljom budu turniri, vašeri, pa se skupi raja i da utakmice, a ja kao mali morao sam da idem da čuvam. I sad ja kako bi se sjetio šta... Nisu dali roditelji? Što će dati, stara ide kopa cijeli dan, stari kocko cijeli dan. Ja jedini morao, stari brat mi nije bio, oselije tada bio od nas. I ja kilu soli u džep i sa sobom. I kad prodim kraj puta, jedan stelski put, ima one bare od kiše, ja stavim dole jedno kilu soli, poslije pola sata ja se vratim, nateram krave i to je... Napaslo? Ma sito, volan sito. Stara vice šta je, gdje si to čuo? Da nide trave, nema šodar tamo, na kraj pruge. Ma rekao, mama kraj pruge, rekao, kiša pala, trava narasla. Ma nema, kakvi stav šodar, kada je. Vice dobro je, što si ja, posle 10 minuta, ispišaju prazne, ovako za skupine. Najveće šta će dođe, ubi prugu, to dobro je. Sve zbog fudbala? Sve zbog fudbala, vidiš, pa i pomoglo mi je to. Kad si prvi put praktično došao do pravog trenera? U 20 godina. Do 20. godine znači ti treniraš sa Jagodom i šta? Do 20. godine sam trenirao s Jagodom i išao u gimnaziju 7 godina. Čuo sam da držiš rekord u tom kraju, po tome da si čak 7 godina pohađao gimnaziju. 7 godina, Boga mi, samo se 2 puta mogli propasti, ja sam 3 puta uspio i to 3. put sam morao varedno i to mi pomoglo da odem fudbal da igram, jer su me pravo izgubili, profesor ne da više da se pomoli u gimnaziju.
I ja onda u Gračac, sad rekao, ne znam šta ću, onu godinu džaba da odem u Gračac. I poslije opet se moram vrniti nazad u Modriću, ne me opet pustio. A nisam ni znao, stvarno nisam. Koji predmet bio? Matematika. Matematika? Učio na pamet. On me postavi me pred tablu i kaže, ajde Nikiću, neki zadatak, koji ti znaš zadatak. A ja učio na pamet zadatak. I sad ja, biflaj, ali nema da dođem do pred kraj, ne znam kraj. I sad bi ja da mi da se vrnem ovako da pitam nekoga, da mi neko... A on viče, Nikiću, ako se okreneš na tablu, na mjestu. Šta ću ja, daleko malo, pomozi malo, samo da nastavim ja. Ne može ništa. Ne mogu da se sjetim i ja se vratim, šta ću, na klup, jedan. I napopravno, pa ne mi napopravno ja idu paljke, 4. I to nije niko pao. Ali eto pomogao mi i kaže o meni, kako vidim ga sada, o meni kaže, vidiš Nikiću, koji nema, kaže, u glavi, ima u nogama. Tako je rekao profesor. Pa da ste mi hvala. Aha. Reci mi, volio si mnogo da čitaš, što sam čuo, i da si imao i problema zbog toga što bi se začitao na času, da je jednom čak potegnuto i pitanje ovoga Tartifa. Šta je bilo? Volio sam istoriju. Istorija mi je bila svaki dan. Nju sam nosio u tašni da li sam ja imao matematiku, biologiju, hemiju, ja sam uvijek istoriju volio čitati i volio sam romane čitati. Nije samo ja vjerujem da sva generacija i moja i posle mene i prije mene svi su čitali romane. I ja čitao Indijanci i Konjica. I zanio se. Kad je onaj upucao Indijance, ja sam spao sa stolice, kaže meni profesor, šta je Nikiću? Kaže Nikiću, kad tako kaže pada, sad ćeš mi reći Nikiću, kako je skončao glavni junak Tartifa. Mislim, ja u sebi jebao majku, rekao, vidi ovaj čita neke romane, da li on rekao, poglavica, da li je poglavica ili nije, šta je? A jedan će mi s drugog odande, a da on ja čitam te romane, a jedan će odande, Baku. Objesio se, rekao. Nije sjedi, Nikiću, sad ćete objeti jednu jedinicu. I padaju i srpsko. Bilo mi odlučujuće, da imamo 2 ili 1. Sve jedinice bila, a on meni kaže, ajde daći mi, šta ćeš? Imao sam 7 jedinica, pa evo jedna manje više. Poslije si saznao za Tartifa? Pa ja otrvao sam tvrdica, Molijera, ali nemam blage veze, ja mislim, i on čitao, pa vidi, kako on ovo zna. Pa mi će glavni junak, meni to odjednom asociralo glavni junak, kako to je sigurno neko junak iz nekog romana. Voliš strašno istoriju i čitaš, koja je to tematika, otprilike to neki... Pa da kažem, za maturski sam imao istoriju o maturski rad, pad Smedereva, ne znam, šta sam zaboravio koja, nije važno, ali pa imamo do prvog srpskog ustanka. To je tematika zapravo do Kosovske bitke, 1971. i Maričke bitke i Kosovske. To ti je išlo? Je to mi išlo, pa uvijek sam čitao, na svaku času ja istoriju čitao, ja ne znam što sam volio. Voliš tu ratnu? Volim tu ratnu tematiku, ali sam ko zec. Ja vidiš kako je to, baš, nisu da su neki načina, pa da nešto ovako volim, ali Boga me vidiš na terenu, nekome malo ja, vidiš sam na zemlji. Šta, kaže da si kukavica, ja? Pa, tak, kukavica sam neki junak, trsio bi se malo ovako na terenu, znaš, malo bi neka kucni, ja sam dole. Ali mi kako volim da čitam tu. To te nadoknađuje? Pa, vjerovatno to nadoknađuje, da. Reci mi, interesantna je priča o tome kako si ti uopšte i dospio u Sarajevo. To je bilo posle 2-3 godine što si igrao u Gradarcu. Tebe je praktično kidnapovao pokojni Velija Bečić-Pahić. Jeste, on je mi došao. Kako je to bilo? Došao jedno jutro četvrtak, a mi srijedu igrali utakmice, sad četvrtak on igra i u Bučkom Željo. I on došao kod mene kući, zasjeo Veljo, da mu Bog prosti dušu, voli popit, Bože sačuva. On je stari, ja negdje bilo oko 10 sati, do dalje sam sjeli, nismo buni, došao kasno bio nego igran, prema posto utakmice. Na coco se Velija i stari moj pjani ko zemlja. I viče Velija meni, ma ideš ti, kaže. A ja kažem, dolazi mi sutra Čelik da potpišem ugovor. Ma kakav, kaže Čelik, idemo mi u Rusiju. A meni Rusija. Avionom. Ja kaže, on letim avionom. Avion vidio sam kad leti ko selo. Malo meni čudno. Kako rekao, avion onako malo, ne ide brzo. Spašće, rekao, čudo meni, mili Boža, drago, ići avionom. Ja ću bi pješke u Sarajevo. Velja viče, spakuj se. A povrijedio se, ja ne mogu da odam. Prestalo me odmah. Noga mi je otišla, ovako mi se skočio. Pa kako, ništa. Sjedamo mi u neka crna kola.
došli je do Zenice, kaže on meni, ne, ja kažem njemu, rekao, dobro ti ova kola. Nisam da vidio onom bunilo, ja ako znam šta je, kaže on meni, kad ti neki ti postavniš igrač, imat ćeš i ti ovakvog Mercedesa. Mercedesa, rekao, ja imam, ovako, ja se čutim, sve znam se ja. Kaže on meni, sigurno ćeš imati, ako budeš za godinu dana standardni, imat ćeš Mercedes. Ja uzeo bicikl pa za godinu dana, nije bio ni trkači. Mi se vratimo iz Rusije, rekao, druže Veljo, gdje ti onaj Mercedes, vidim ja, bila neki, čini mi se da je pezejac, ne znam, je bio pezejac? Neki malo veći, ja? Ja, pezejac, crn s onim, ima unutra one... Roletne, bravo, ja, nisam bar vidio, otkud znam unutra šta je, ja, pojma, nema, sve u piću. Pića bio maksimalno, što sam mogu vidjeti. Kad bi se meni Boro Bračur kaže, strašni šef naš, ma nije, vola, nikad neđe imao, ovo mu je polja, ima 4 godina, ostao izdata, možda znam šta što je. A volio se mene šal, dobar bio. Kako je protekao taj prvi let u životu? Jeste se uplašio? Kaže da si malo plašljiv. I dan danas recimo, a tad je bilo, ne znam ni kako sam ušao, unijeli me u avionama, otkud znao, kad mi držali sve ispod ruke, noge otkazale, unutra, toplo. Čuo sam da si htio prozor da... Mučio sam se pola sata. Pa ne mogu da mislim, otkud znam, sad kada vidio sam prvi put vidio avion, kako selo prolazi, i to oni mlazni. I ja, toplo, Bože, materija, čačka, ima ona roletnica mala, povučem ja roletnicu, ono spade, ali ne možeš, ono zeleno nešto ima, ne možeš. A sramota me pitat sada da ja, vuci. Kad bi se meni Marka na šmacera, šta je Nikola vruće ti? Rekao, izgor, rekao, a jesu imao sam neki džemper na sebi, junijemo, nema džemper neki, rekao, daj, malo ima listo, pa daj, kaže, otvori malo, ima tu neko dugme, pritiskaj, ja, jedno pola sata, kad došla cija djeca, viće, šta je? Oni se smiju, rekao, htio prozor malo da otvorim, no viće meni, mangupe. Ja ništa, ako ova misle da sam ja to znao, svašta da ispada, ja mangup još. Ja šuti, vidim ja, oni se smiju, rekao, vjerujem da su mi smislili. A obuku cipele dole uzeo šimi cipele. Kad sam došao, tad je bilo u modi, na baš čaši onaj pravi, 79 jeans, šimi, šilja, to Bože sač. A u mene noga, volam, bos bio, od 20 godina 17 bio bos. Noga, vidiš kolika je. Aha. Vidim ja, počelo se, zato je meni bilo vruće, svi da otvori produ, počelo mi se mantat. Šta mi je rekao ovo, da li je muka rekao od aviona ili ovo, kad ja pogledao dole, u mene noga ovdje ovako nateklo ispala. 150 miliona plata mi bila je, volam, platio, žan, prvu platu dobio i odmah dao da oni bi dali, ja dao za cipele. I sad ja skinuo, ja došao meni hamo, kaže, ljudi moji, ovaj čovjek nema prsta jednog na nozi. Ma imam, rekao, doktore, samo rekao, bilo što šiljato, rekao, ovo, i dan danas mi je ostalo mi, pola prsta imam sam, podarilo se. Pa skini, bolan, pa kako ću, rekao, skini to, sramota me. Ma skini, kakva te sramota, skinem ja, rekao, i ko će kupiti, ja mi se mići, iz stranika, znaš. Evo ti, rekao, za pola cijeni, pola plate sam dao. Samo da te ne došao da se kutarišem, pronio brat, sebi Japanke sam imao. Na prsto se natak. Za svaki slučaj, rekao, neka njih. I oni meni valjali, Boga mi, ja u Rusiji na aerodromu sa Japankama i kod ambasadora ja s Japankama, ništa. Ambasador viče meni, selam aleikum Nikić, šta ima? Rekao, evo, ovi moji igrači, vidi ovoga papka, odakle, on zna, ambasador bio porijeklom igrača i on znao tamo sela, meni viče, ima srdaca, ima divlji svinja, ima, rekao, svašta. Meni godra ovi gledaju, Još u Japankama. A oni viću, gdje, a prvo sam ja nešto pario noge dole, neki kolavor, nešto je bilo u hotelu, ja stavio noge, otukle noge, pa rekao, hamo, minja je toplo hladno. I sad dotuča se nekoga da tražite ambasador Nikću. Ne pojma koji je ambasador, ne čuo nikad ambasadora, šta je? Evo, rekao, Sacija, ma što će se ovdje kad ambasador te kada traži, ne, ja, čekaj, rekao, čovječe, vidio sam, sad trajam 10 minuta da banjam, rekao, toplo hladno. Boga mi sačku ja 5 minuta, to njima, dođi, ne znam ko je bio vojda puta, viče, ojde Nikiću, volam, čekate čovjek. Mi se izgrli smo tamo, izljubi smo,
Vidi Nikića. Kad smo već kod tvojih ovih problema sa nogama, ja sam čuo da si opet po još nečemu unikat, da ti jedna noga 43, jedna 44. Jest, lijeva mi je 44, desna 43. Od sreća imam jednog prijatelja svoga ovdje u misu sam u posluzi i njemu dam izat, veliki mi je prijatelj. On mi pomogne, ja njemu dadem to i on ode meni razvuče, ne znam gdje ode. Čini se da mi je rekao, ima da u robnu kuću ode, ima onaj što razvlači, me razvuče jednu 44, jednu ostani tamo. To je vjerojatno zbog ovog treniranja sa jagodom. Pa može biti sigurno, udarao sam bubo po onim džombama, pa vjerovatno, znaš, lijeva, jer sam desnjak, pa sam učio lijevo i vjerovatno bos, vjerovatno odrasao tako, anomalija. Ali valja mi se oda, Boga mi, kad je lijeve zavrne, valja. Što ono, baš malo neka bilo zvijezdi, kad sam zabio, baš je možda, 1 cent, imao sam osjećaj, baš da mi je ona što je malo veća, da sam gurnuo ispod njega. Još da je jagoda na centarforu. Ajoj, mile čuti, jagoda mi valjala. Kad sam došao u Beograd, prvi put sam došao u Beograd na Marakanu. Ja, Bože, sad ću ukopano, ko u raju. A trava zeleni se. Pa 2 puta, da li je bilo prvog gosta i drugo, ne znam tačno. I kažem, ja njima na terenu mi se skupili imamo doktor, to Hasanbegovića, on je ozbiljan čovjek, ne znam svika čovjek nasmio. Kad sam ja rekao da je moja jagoda ovdje, rekao da ovo je sad popala se zadan. Čovjek je se izvaljio. Baš kad sam kod tog doktora Hasanbegovića, kad su išli u Rusiju, sjedimo mi, provaljujem ja, isto maser meni kaže, hoćeš Nikiću, došla stewardesa, nosi klopu nosio. Nas je, ne znam da li avion je bio 1 red, pa uži red, pa širi red. Sad ne znam koliko nas je bilo u jednom redu. I sad da li je 4, 5, ne znam tačno koliko nas je bilo, da li ne mogu da sjetim. I ona nosi nama. Sad ja odmah, zađem da plaćem. Mi će Markica, nemoj, ja ću platiti. Ma nećeš ti, jako polja, ja rekao, malo da si malo dodvorim. Ma ja ću, rekao, i opet ona gleda. A baš kad sam da prodala, vi će on opet, a opet ti kaže mangup. Ma nisam rekao mangup, ne znam ko je da je bio Paprica, on je dobar, on je ovak šutio, gledao mene, viće on gura mene, vjerovatno mi rekao, nemoj. Kad poslije ja vidim, kaže, ne plaća se kada te uračunate u kartu. Očku, znam da je uračunate u kartu. Paprica je htio malo da pomogne. Jeste. I dobri su bili Paprica i Fico, Bahtić. Ti si sa Papricom i sa Bahtićem bio jedan od onih igrača željezničara koji je otišao u Grčku. Jeste. Kako je bilo u Grčkoj? Gdje si igrao? Igrao sam u Egale u 7 mjeseci i 6. Igrao u Varisu 2 godine i u Pauku 1 godinu. Sa Pićem sam bio u Varisu jedno. Čuo sam da si imao susret sa nekim monasima koji dole. Putovala mi Sara, odavde došla kod mene u goste, pa putovala sa neka 2 monaha sa Atosa, Svete Gore. I sad ja izašao u Pestaru i sad ona nije dočekala i sad oni došli oni tu i sad ja da odveći kolima i njih imaju u Solunu oni svoju neko, ne znam, manastir, ne znam, nisam vidio manastir, vjerojatno ko neko predstavništvo nešto i tu bude onaj glavniji. I sad ja odvuću njih, kaže ajde malo da sratimo, malo i sa stara ima pričala kako odavde rođeni, tam igram fudbal, oni kaže čuli smo za Nikića i sad pričam ja s onim, došao ja pozdravio se. Čuli sa Svete Gore, čuli za Nikića. Jeste, takva je slava bila. I sad treba ja da ostavim da se malo vidimo, znaš, oni to vole, da malo se vidimo i sad ja njima ostavim adresu. A ja uzeo ja adresu Nikić, Nikola, Latinica, telefon. I ostavio, kad će glavni viće, Latinica. A onaj glavni, valjda, da, nije onaj glavni što im je tamo sa Svete Gore, on kaže, ma nema veze ništa, nazvat ćemo mi tebe. Tako i za 3 godine nikad će uđu Latinicu, nikad nisu ovi izgleda zovljivlja, kamo onaj sa Svete Gore. U Grčkoj si imao stanovitih problema u vezi ovih deviza, čuda, lijevo, desno, valjalo, to je prebaciti u Jugoslaviju, ili tako? Pa su ti ufatili bili staro? Jedino mene ufatili. Niko nikad nije ufaten. Samo ja, jer sam baksus Bože sač. Šta bi? Pa došao mi brat, došao mi zet, prijatelj i stari. I sad ja da njih 4.
stari mi je sa šeširom, onako dohol ide, iza uga dohol ide, nabio on šešir ovako, i ja pare njima, došao mi zet da mu poznajim ja, i dao njima pare i on sada tamo vozom. Sad nije 4. A nikad nikom u istoriji, ona mi kaže tamo konzul, da nikad niko u istoriji nije uhvaćen. Nikad niko. A imao sam ovog rođaka, on mi je vojno lice bio, Bože sačuvaj, ja, stavio ovde pare i malo virio dolar. Šta je to su pare od transfera tvojeg? Ja, od transfera, ja. I on virio pare, i sad ovo, kad je on došao na granicu, ovaj pitao carnik, da, imate šta para? Ovi su rekli, ima on kofol, on gazija, izvadio ovako, i on vidio da li je bilo $100, 200, bilo sumnjivo oni. A Grk je za pare, moj joj, prodao bi majku, sebi prodao. Nek ima samo jesti pare i ovo ostalo, ma nema u njega sentimentalnosti ništa. I njih 5 u autobus, skidajte se. I joj, stari mi kaže, kako će skidati. A dugačke gaće, jebote Boga, ono je, Julija, man, Julija. Dok Holiday se skida. Dok Holiday se skida ona dugačkim gaćama. I joj, viče stari, neprijatno mi. Aj, bježi, rekao ti neprijatno, ne bi došao ti neko na plažu, kako bi došao slučajno, rekao ti u dugačkim gaćama. I sada ne vidio da je bio u dugačkim gaćama. I on, ajde, preče, skidaj sve pare, zaplijenši. I sad ovu dvojicu, ovoga moga generala, pustiše i ovog prijatelja. A zeta mi u čuđu. Sad ja telefon automatski rešu... Koliko su ti para uzeli? $15,000. I automatski, bilo je i maraka, nešto i franaka. To oni, nema kod nje na granici odmah i odmah ova dvojica što krivi tamo, to inspektor, davaj otiske, daje. Sutradan mene zove predsjednik, kaže, stari ti je u zatvoru. Jebote Bog, rekao, pa gdje će u zatvoru biti? Rekao, kući ga ja poslao. Presekla me, rekao, otišla. Pa jesu živi, rekao, dok što rekao, uvijek ubije, bo nije, kaže, neke su, kaže, nešto pare. I sad ja tamo, u Kilkis imam 100 kilometara, ja. Ja došao oni dvojica mrti. Jedno 5 kila su smršali. Stari mi, a rekao, jesu ti bar neko gaće ostavili druge? Jesu, kaže, a zima stavili nas u neku istražu, ne znam dalje kako je to u zatvorima, ima istražu, nešto ima. I kaže, sine, zima bilo, Bože, sačuvaj. Sreti, dobro meni došli kad me ružiš za gaće, dobro mi došle gaće. Dobro, rekao, šuti, ajde da se izvučemo. Ne bi pustili, ali nekako preko advokata sam je... Jesi ikad uspio te pare dobiti nazad? Nikad. I još mi stari navalio, pa imao sam 4 suđenja, pa istru sam se uvalio, advokate i plaću, nema. U Grčkoj suđenja? Ja, u Grčkoj suđenja. Pa nema. Kako ti je bilo na suđenju? Čuo sam da si Malo umno nisam bježi su, ne bi više još na suđenje. Nisam umro. Kako neprijatno, Bože saču. Ste gledao. Morao na ruku stavljati. Ja, da stavljaš ruku na Bibliju, pa se krstiš, pa... No, oni se krste, nisam se ja krstio, ali stavio ruku na Bibliju, pa kaže, hoćeš govoriti istinu. Ma kako ne bi govorio istinu, joj, kukavica ne smijem upaljač pred njim preko granice, joj, jes neprijatno volje sad, ne daj Bože nekom nasud. I 4 takva? 4 takva, ja, i još sam se uvaljivo, sam se morao plaćati, ništa, i zadnje suđenje, u presudi smanji, kazne su 200 maraka, i ako ne platiš odmah ga dođeš u zatvor. Odmah automatski u zatvor. Oni preračunavaju, 500 maraka, ja. Sad preračunavaju, ne znam koliko je dan bio, dalje 10 maraka, nam je bilo negdje oko 20. Zet mi nije ni došao. Zet imao zabran. Ma on, 7 godina je zabran, ne može ni ući u Grčku. Trebao doći, ne bi osuđen ništa, ali moraš doći po njihovim zakonima, sad nema pravo da ući. Pa jesi uspio išta zaraditi sva ta suđenja, sve to, je li ti ostalo šta? Jes, čir. Ostao mi čir na stomaku. Znači, išao si u Grčku, ali slabio. Dobro, nije, šalim se, nije uspjelo se nešto zaraditi. Dobre, nikad nisam bio neki veliki prohtjeva. Porodični čovjek. Porodičan čovjek, ja. Ti si pare uložio, u stvari, za razliku od drugih fudbalera, tebe ne interesuju ovi kafići, čuda, lijevo, desno. Ti si odlučio da investiraš u ove svoju zemlju koju imaš tamo u okolini Gradarca. Ima 6 hektara. Da, 6 hektara imam ranč. Dobre. Ranč, pravi ranč. I reci mi šta, kad završiš karijeru, ideš tamo da... Pa iću tamo, htio sam farmu koza da otvorim. Ali ne može, Boga mi, sad bi selo zapreka.
neće selo, kaže, čuje se, gdje ćeš, kaže, koze ovdje držat, nemaš, kaže, spavat. Pa nije Švajcarska, rekao, nemoj, kaže, koze, i Boga me sad još balansiram, ne znam šta ću. Nabavi su mehanizaciju? Ma Jusuf ima mehanizaciju, sve pa imam i 2 krave, sad nabavio, opet ne mogu bez krava. Ovo sam kravama sad uveo vodu, nema ništa krava, samo njuškom i pije vodu sama. Ja moram rukom da napijem, moram samo njušku i pije, gospoda. Nema soljenja? Ma kaki nema, šta li samo jede. Automatika? Automatika, bogovski, ja. Čuo sam da se napravi bazen veliki, to malo duh svijeta. Je li to prvi u tom kraju? Jest, u mom tom selu je prvi. Pa da, malo naprijed sam porodić za djece. Koliki? Rekao se 11 sa 6,5. Je li otvoreni? Otvoreni. Imaš problema, mislim? Nema, sve sam sredio, jedino što ne znam plivat. Svi se kupaju, sad se ja ne kupam. Ne mogu ja i tata, ne možemo... Dohode mi nema, sad sam uganjao šlaub da nas nema i možda sam da skinem od traktora veliku gumu, ima 2 metra. Ne smije da pliva unutra. Ja mu skinem na pumpu i bačka se, prčka po vodi. A ja, Boga mi ne smijem, ja sam mam Ne znaš da plivaš? To nema. A obično šuplja glavu, tole, a ja, glava, tole. Ja, ne, vajke, ne znam. Moje dijete ode, kad sam bili u Grčkoj, to dijete na leđa, ma ništa u Božiju mater. Ja jesam sam na leđa, ode glava. Odu se i noge. Samo što sam opet, noga mi je velika koperaja, znaš, pa dok lupam, dobre. Ali kad se treba odmah, da te mi duboko. Čisto duboko potoni, ne znam se odmoriti. A bazen duboko? Bazen sa metar, sa 2. Dopola, ja sa djecom, imam 2 ćerkice. Znači ima onaj dio isto za... Da, ima ovako, pa ja sam vam kusini, ja. Pa sam i mene u šlaubu da uzmem, ja. Htio sam tikviće uzeti, nema ni tikvića. Odmah djeca, ne daju mi djeca ono naruku. Kad ne može naruku, je teško propada. A reci, imao si neki problema, voda ti je ono nešto? Zeleni mi voda. Pa ne znam, sad ću, moram nešto da sredim, naručio sam nešto iz Njemačke da mi donesu, ali ne znam. Da li je do florisanja možda? Možda je, tačno bi trebao malo, ali morao bi to vidjeti, ne znam, taj hlor, ne smiješ mnogo, kažu, na koliko ide Nije za kožu. On pozelenije voda, ali čista su jedne. Samo malo promijeni to. Ma ja, samo malo oboja, na čista isto samo oboja. Pločice stavio plave, nisi? Nisam pločice, pošto mi je otvoreno, znaš, ali mrzne tamo, pa sam našao sam nešto ovako kao plastika, nešto kao ovo. Pa to samo ubacim ga dole i sa ukrasima. Nešto u Njemačkoj sam našao u nekom katalogu, pa ću sada nanijeti. Imaš već 3 djece i kažu da si rekorder po još nečemu, a to je da 2 djece u istoj godini dobije. Jest, a nisu blizanci, pogodi kako. Kako? U istoj su godini, a blizanci nisu. Znači bilo je ono... Radilo se. Znaš kako je ono bilo? Kaže ako imaš 4 djece u Grčkoj, dobiješ taksi. I ja sam za 2 godine 3 sam imao. I sad viču, daj još jedno, dobit ćeš, kaže, taksi. A kaže, ako imaš 6, imaš voz da dobiješ. Ja bukvalno shvatio, žena viče, stani malo je, tebo, pa kućeš. Ja, a 2 mi djece, rodila mi se 7 mjeseci mala Rada, 7. Jebik. A znaš kako u Grčkoj je bilo, kad smo došli, sam, televizija, oni znate, nema i bilo oni video, a nisam imao tada video. Do 8 sati, šta ćeš jebik? Legneš, šta ćeš drugo, pravi djecu. A ja, Aha. Tvoj brak je miješani brak. Jeste. Kako gledaš na ovu situaciju u kojoj se nalazi cijela ova naša otkačena zemlja, s obzirom da... Pa jest, Boga mi dobro si rekao. Tačno otkačeno. Gledam, sad se svijet ujedinjuje, a mi počeli da pravimo 6-7 državica. Sve kad su putovali Francusku, Mađarsku, Njemačku, niko nam pasoš nije pogledao. Nisu pasoš izvadili. A u nas sad kako je počelo, počet ćemo ovdje da imamo 6-7 pasoša, pa da glupost, velika glupost. Mislim da ne znam. I ne bakće se ti, mislim, volim da čitam, volim da pratim sve, ali ne volim mnogo da zalazim u tu politiku. Ti si za bratstvo jedinstvo, dokazao si brak. Sigurno. Nemaš problema nikakvih? Nema masu takvih. Odrastao sam, u muslimanskoj se kući odrastao, katolik mi je najbolji prijatelj,
žena mi šokica, šura mi muslimanski zet. Sve mi je, što jedan meni kaže, juče jebote Bog, kaže, ja sam sa svima povezan. Ili će me svi ubiti, ili će me svi braniti. Ne boj se, rekao, neće. Reci mi, nažalost, sve to što se dešava utiče i na stadione, na navijače. Kako to doživljavaju igrači kad gostuju na nekom terenu, kad im se skandira svašta? Da ti kažem, čuješ li ti to? Ne čujem. A nisam, mislim sad na utakmica što Željo, baš što Željo igrao, nisam čuo. Kad ideš na stranu negdje? Nismo ni na stranu, baš ne znam zbog Želje. Možda nisam čuo, da nisam, ali ja ne bi, ja kad bi čuo, odmah bi izašao s terena. Rekao bi trener da uvede nekoga, mislim da je. Ali nema, nisam, evo, sad smo igrali baš protiv ove Zvijezda Željo ovdje. Vidio sam korektno navijanje, super, Sarajev stacija, sada kad igrala mlada. Mislim da u Sarajevu se to manje manifestuje. Recimo vidio si u Zagrebu šta je bilo kad igrala, ja plakao sam ko malo dijete. Ja da sam bio mjesto Švabe, ja ne bi izveo, ne znam, sam bi rekao igračima, ali u stačionu ne bi igrao. Mislim, igrač u svojoj državi, oni navijaju za tuđu, pitao, ne znam ko je pitao, otkud uliki turisti, kaže u Jugoslaviji, holandski, stvarno glupost, jedna velika glupost. Reci mi, Niđa, da se vratim malo veselim temama, kažu da si ti na terenu onako voliš da praviš ovako neke zezancije, da ti je omiljena caka da razgovaraš sa igračem koji te čuva za vrijeme utakmice. Naravno kad je brz. I ako ga ne mogu driblati, ja kažem, idi rekao bolan u napad, ne mogu, rekao vidi si, pa ja rekao imam 35 godina, tebi rekao 2 ljudi, bolan zabije gol, rekao noguće će pisat, ja ga malo labavim. Isto tako sam stošća, protiv Zvijezde, navalio jebao mater svoju, ode, pa vidi, rekao, kad si navalio, a vidim Šeki mu viče, nemoj mnogo napred vraćaj, čuvaj, ma vidi, rekao, nemoj, vidiš da si, rekao, ti si najbolji, pa ti rekao, naval ne igraš, bolan ne driblaj, bom, on odletio, umorio se neka kontra, ja zabi. Rekao, majstore, rekao, samo rekao, majstore, navalio, ja još jedan gol, a ja njemu kad pričam, ovako gleda u mene. On sigurno misle bi da ove budale, ne dao da te ja zema i nema ozbiljno govorim, a ja smrtno ozbiljno, aj duša mi na nosu, bola, ne mogu, brzo čovjek, ja rekao da sada ga malo izmakne od mene. Ma bježi, rekao, bolan, daj go, Boga mi on ode 2 puta, tačno osu 2 puta, nije mogu, malo me palet, sad te kažem, noga mi možda za 1 cent veći, pa sam ga zabio, malo da me stigne. A kako ti kad te stisne neki grubijan, ima onih grubijana koji su baš na glasu, ima onaj iz Radničkog, onaj iz Milošević. Bože sač. Kako se osjeća napadač u takvoj situaciji kad zna da noga da ode svakog trenutka? Dobro. Jel sa njim pričaš? Ne smije s njim ništa, uvijek sam ovako gledao. Joj, onda ostar bio, pa i naš je Beljan isto bio. Pa Banković, razbio nam je jetru Štilcu, mjesec dana ne može da igra. Opalio ga neko karate, ukad je rukno. Pa je čovjek rekao, mrtav, ubi ga. 1-2 mjeseca ne igra. A tad sam ja, kad ti grubijani, igrao mi je Fićo. Pa on isto koji ja, isto je po pameti. Kad ja vidim da me stisnuo ovaj igrač, ja, Fićo, ajde rekao jebote Bog, pa vidiš rekao da Švabo viče, pa zamijenio malo mjeseca, što se rekao svezao bola linije. Pa čekaj, ma hajde, rekao, samo jako folu trku da njega uvalim, njega on jak, on nije se bojao, bolan oštar. I ja njega uvaljam, on njega i ubije ga, ide on, posle 20 minuta viče, jebem li ti majku, poslao si mene kod onoga, vidio jede živu djeca. Ma nije, rekao, mater, rekao, Švabo viku, rekao da zamijenimo strane. A još to je staču, bolan, svijeti mi se, evo sad opet trebamo ići, ne ide mi se. Kod Milošević. U opastavlja, ali niš publika kada čitam uzela naziv, mada se smirio, sad je on malo. Zajebanje, Bože. A teško igrat, bolan ovaj. I Želja imao takvih isto. Pomenuo si Berjana. Joj, Berjana, Starovlaha. Meleti majke, na treningu uletim Berjanu, on meni uleti. Isto se on zaleti, isto ima volio, isto onako bio, znaš, malo rabijatan, ja vičem, bravo majster, joj, jesi jak, ja malo mišiće pipam, jak, I on meni uleti ovdje, podere me cijeloga ovdje i viče, majku li ti jebem, vidi šta si me uradio. Šutim ja jebem, mene krv lipti ovdje. Reću, možda sam ga rekao i udario jebem, ma nisam rekao što izvini. I ja mrtav budem slomio mi kosti. Šutim, nešao me na gelendere, baci, ne smiješ ništa. Gledam sad ova mladež.
I ja sada uđem jednom klizeći start, idu pizdu matredi, da vježi, rekao je. Da vi znate kako. Da znate kako je bilo. Čipe, cijelo. Ja, on je jedini, kad ja zaboravio sam treći kad smo išli u Rusiju i kad oni bi provaljuju master meni viče, Nikić, još malo na balkon gore da odeš, malo da se osježiš, evo ti krkače, ja stavim ko pol nogu, oni se valjaju, a viče Kojović, Slobodan, naš igrač, sjedi sa Hamom, doktorom, jebote Bog, Hamo, pa žena mu obudaldu dovedoše, pa osad kad neko dođe, samo ga pregledaj, Hamo gleda, a Čilić onda viče, jebaće o nama majku. Pa ovo je veći seljak od Matije Gubča, valjaju se. A juče, rekao, Čilću, rekao, gledao sam te kad si igra, rekao, ti onaj, išći si, rekao, Marko Kravić, jedin, rekao, nemaš malo kose, ali jedno, rekao, kad malo stavio, rekao, periku, i on, rekao, dobar si igrač, i ovako šuti, jedno 5 minuta. Papak, jebaću ti majku, nemoj meni tu priču slaga, prošao sam ja, veći sam ja papak od tebe, jesi, rekao. Čuveni slučaj, kada si igrao kad si ušao kao rezervac, si bio protiv Krajove, kad te Švabu postao na zagrijavanje. Ja. Možeš ispričati šta je tu bilo? Imao si problema sa težinom? Joj! Zima je bilo. Zima. To je četvrtfinale kupa UEFA bilo. Kupa UEFA, decembar ja bolan zima bilo. I sad mi Omer nam dao na šekonom, dao nam onu bundu, a ja imao svoju jaknu kožnu, bundu veliku. Sad ja vidim, neće, rekao, vidim, ja malo sam bio sa Švabom, nešto sam izako i obuko ja onu bundu i dres, trenerka, bunda i preko onog onaj šuškavat. I sad ja sjedio na klope, kada okrenula 30.000, Nikola, Švabo imao klikere, kaže, ajde Nikola, promašili smo penal, svi se da ne nabavaju, neko je promašio penal, Augusto bilo, ajde, kaže Nikola na zagrijavanje. I sad ja poludio, publika, izleti ja na zagrijavanje tam, joj, težak ja, šta sam rekao, ovako težak, majkom, neći, rekao, moći šta, joj, rekao, vidi publika je kod meni, šta ću, ma od čega, pa ja počnem šprint, počnem ovo, ne može, dođem ja vamo, vratim se ja, vicem ja pa doktore, nešto sam težak. Pa kako kaže, kako nećeš biti težak, vi kaže da si ko bumbar. I evo te Bog skinuo ja, kad mi bolan kožna jakna. Kad sam ja uzeo pa skinuo kožnu jaknu, samo kaže, ajde ulazi tada. Jebote, razvalio. Šta si uradio? Razvalio kaj ovo, publik. No nisam ni umno, kad sam govno dao, pa bila na televiziji, ona bila, čini mi se, tad sam imao neki intervju. Kako je išla akcija? Mesa mi je gurnuo loptu lijeva, ali kad sam ja zapotera, pa krenuo ugo, pa došao kod gola, pa sam jedno, pa sad skočila mi lopta, kad se ja vratio, kad ja pogledao, ja bio sad kod gola, sad sam to negdje 20 metara od gola. I bez veze, ja onaj lunk sad je stavio, veliki gol, bez veze, ja ne znam šta ću, duša mi ispala, kad sam išao odanje, pa došao do gola, pa sam opet vratio, kad sam je zapotegao iz okreta, i ja upao, kad sam vidio da je u golu, volim gol dat, nego ja, kad sam vidio da je u golu, kad sam udario šprint 100 metara, mislio sam umrijeću. Tako mi je srce lupalo, sreća sigurno, da me Čaplić nije sigurno umro, bi sigurno pugao mi srce drago. Čaplić te uvatio? Čaplić te uvatio, pa 100 metara sam uvatio, a prije toga sam se umorio dok sam tamo ganio se s onim, i driblo iz sebe, i opalio sam nekog svog, tad sam prebio nekoga. Nekog sam i prebio, ne znam šta je bilo, ali Bože se, ali bilo mi je da godina Bože. Kažu da se niko ne zna radovat kao ti. Da je to haos kad daš gol. Ne znam, da se izgubiš. Jeste, Boga mi kad dan Šta se dešava u tvojoj glavi kad daš gol? Ništa. Ne, ništa u glavi. ništa se ne dešava. Ne mislim, ono izgleda kao da si drogiran. To je... Ne znam, ne mogu da definišem nekako. Kad dam gol nekako, ne mogu da definišem, ali najljepše u životu je bolje da gol. Ko otkačim se ja. Pa to mi je najjači sprint, a? To se i cuva sada, sad se i cuvam u ovim godinama, da dadnem gol pa da napraviš sprint, pa publika viče, joj, vidi ga što je brz, jevo. A ja odmano, ovi se umorili, jevo, ko ti kažem da je bek. Umori se čovjek, 50 puta ušprinta, ja vam čučim, zabijemo ja. Viče, vidi Nikća, jebo, majku svoj, što je brz. Ti je brz, ja odmano, 60 minuta. Koji ti najljepši gost je to?
najdraži tebi? Kad si najviše... Pa najdraži mi je taj kraj ove, a najljepši mi je ovaj Zvijezdi što sam dao treći. Šta je bilo? Kad je mi Bato Nikolić, dijagonala bila, ja napisa primio i kad sam ovo velikom nogom, jedan cent, kad sam je samo tušno, oni se trojice, jebo, tebo, ko da si mi treba vidjeti dao. Kako se ponašaju ti veliki igrači iz velikih klubova koji su ufurano da su zvijezde, da su najveći? Kad im Nikola Nikić, kojeg svake sezone otpisuju. Svake sezone kažu zadnja sezona. Evo i ovi su me otpisali već, i ovi su mi već aman otpisuju, Boga me, evo moram sad opet spašavati. Šta kažu ti igrači kad im ti tušneš tako 2-3 gola? Zvijezde si ima običaj da to uradiš? Ma me ubili nisu u Beogradu. U Beogradu su me davili svi. Sad kad smo igrali 2-2, ono bez publika je bilo. Napravi, uđe i Šeki, stade me i on ružit. Rešao šta viče, ne znam šta je vikao, dobro, ja nisam Šeki, meni idol, ja, i Džaja, nisam ja ništa, šutim ja, ali ovi igrači. I viče, Stojanović, šta završila se utakmica, 2-1, zadnja minuta, pa da zabija 2-1 i dobili smo gol 2-2 i penali, oni došli nešto, Stojanović trči jedan, nešto viče, šta je, zabio sam ja, rekao tebi njega, sad ti rekao, puši se, rekao tamo 3, ovdje 2, svi, ja, zagrišu doleti onaj mali, pošu u armiju Lukić, ja i on, Prosinečki, Najdoski, Bože, sačuva, što mi je rekao, Bože, pustite me, što dobio sam, rekao 3 komada, dobro, ajde, u redu. Mi nismo nikad vidjeli kako mi korektni ovdje, evo. Ali eto, ima to malo, dobro, možda, a dobro se kaže, možda bi ja tako pohasio se, mada lično vjerujem da ne bi, ali u većini slučajeva sigurno mi u takvoj ekipi, takva sredina. Je li ti krivo što nisi nikad otišao u veliki klub, mislim veliku četvorku, došao, da se pružila prilika za reprezentaciju i to? Slušaj, ja sam pristavca da je bolje biti glavni u selu nego u gradu. Aha. Je li i fudbal tako neka bitka na terenu kad krene utakmica? Je li to doživljaš isto kao neku malu... To je sigurno bi trebalo da bude kao, ne bukvalno, bravo, ne, sigurno. Upravo tako. Što nam kaže danas Mišo i Boro na treningu, fudbal ti je bitka. Sad ako mi izađemo ko babe na teren, nema ništa, šta ću? Ja znam kad sam u duelu, ako izađem nitavo, pa ona je malo očeše. Pa joj, boli, a kad ti malo uđeš, svi ćeš, pa i ti uđeš u duelu. Ne može. Inače što ti, dobro si rekao, tačno, ne može, to je bitka, taktika, isto kao u ratu. Ko koga nadmudri, sad voljni moment. Voljni moment, inače, sudi u društvu, ako imaš ga i uspjećeš i na ovoj strani, i na ovoj strani, tako isto i u fudbalu. To je upravo to, mislim, što najviše sad se manifestuje ko želje, da upravo to nemamo. Sad da li mi, Boga mi, ja sam pošao da sumnjam, znači da mi nemamo ni kvalitet. Jer ako Nikić stane u 35. godine, ne može niko da pobjedimo. A njima još 20 tamo, sad ne mora Nikić u 35. godine sada da ubijem se sad ja trčeć. Pa da je ti od 20 godina, što kaže Mišo, danas ima, pa bolj imate 20 godina, kaže malo Stančić, pa imaš 20 godina, treba da učiš, a ne da nazaduješ. Sad meni 20 godina. I ova pamet. Mnogi ljudi koji površno poznaju fudbal ne znaju taj odnos taktike i spontanog na terenu. Koliko u stvari kad krene utakmica, koliko tu ima da ostvarujete zamisli trenera, a koliko izrodi se utakmica i to. Slušaj, ko je... Ti si mi jednom pričao za svoj dribling. Ja. Nema slušaj, dribling je sad možeš i malo i učiti neke finese da ti trener pokaže i ovo. Kako ti kad kreneš Ali jebi ga, krenem, uperim pravo, pa sad malo ga trznem, ali sad imaš ti mangupa i on mene trzne, pa on vama, ja ga čelom u stomak. Ili on pane ili ja padnem. Ali dobro, ima neka recimo osnovno da ga malo trzneš desno ili lijevo, ali u većini slučajeva koliko sam driblao imao, do sad sam prebio sva 3-4 igrača u tom driblingu u gužbi, ne vidim, zaujam se pa uslov bubnem. Lupiš. Ali što kaže to, to je to što kaže, moraš, kad ideš trenirati da ti glava umorna, više nek noge. Znači ću mene glava nikad umorna, ja koncentrišem se, rekao sad ću misliti, kad počne utakmica zaboravim. A isto tako i ovi igrači.
vjerovatno manjak. Zaboravio. Pa ja, nije taj to. moment. Pa neinteligentni smo igrači. Ja mislim, bar ova generacija želje neinteligentni. Ne u bukvalnom smislu, nego nećemo da mislimo. Imamo osjećaj da nećemo da mislimo. Ko je po tebi onako znao najbolje da razmišlja na terenu? Pape, vidiš, Pape kako niti bio kakav brzaner, ali vidiš, moli se glavom, Švabo isto igrao, pa gaš Mišo Smajlović. To je, znaš, moraš, i meni govore to stalno, ali ja kažem, znaš, o meni govori, ja tako, ali ja odem vamo, pa da kažemo sad ja prije, sam pa bubre glavom, pa se razbio sam 100 puta sebi nos, treba malo, znaš, moraš. Švabo ima običaj da kaže, da više da se umori, kaže glava, nego noge. To je sigurno, ti kažem, da si Pape koliko igra, da Švabo nije neki bio brzac. Ali ti je poenta ti je fudbala da lopta ide, a dok mi smislimo, stanemo, pa ako ne, pa tamo vam. I onda se zafuraš. Sjetim se ja se nekad sjetim da rekao on da trebamo da razmišljamo, pa se ja trznem, ali vidi budale samo je. Reci mi, šta misliš o Osimu kao treneru i o šansama reprezentacije naše da dok postoji napravi još nešto na ovom europskom prijedu? Pa sama činjenica da smo 5. u svijetu govori da smo napravili dosta. I da smo se izvukli, mijenjali smo te selektore, Bože, sad čovjek po navašarom je lutke, te jedan, te drugi, te treći, četiri. Mislim da smo sa Švabom našli pravo rješenje. Sad, da li će ga podržati ovi, mada sad u zadnje vrijeme čini mi se da su malo počeli da ga podržavati ljudi na mundijal. Te ovako, te onaj nako, te nako. Znači ima 20 milijuna Jugoslavena, ima nas više tada. A od nas 20, jedno 18 nas je selekt. Pa bi sad svi jebo mater svoju, pa što nije stavio ovoga, pa što nije stavio ovoga, pa što nije stavio ovoga. Pa jebote, pa što nam nisu mi, pa što nisu rekli, aj Nikiću, kada je tako pametan, svi selektor. Svi su bilo je 15 selektora, pa niko ništa nije napravio. I novinari su ga oni... Pa i govori, pa za novinari ti govorim, i oni isto. Svako ima svog ljubimca i ovo. A pusti to, nije tenis, što u nas Mišo kaže Boro, nije to tenis, pa ti pojedinačno, pa ću ja da riješim. Pa da uklopi kolektiv. Ti nemaš u ekipi da imaš 11 Maradona, ko će trčati, vidiš Maradona stane tamo. Možda ima neko, pa uklopiš jednoga koji zna, manje zna, jedan više zna. Kad bi svi znali, kad bi bilo sve idealno, ne bi valjalo je. Treba znati, malo uzde, čim počne malo da iskoči, zategni, tako isto fudbal. Da će ti biti žal kad se vratiš jednog dana? Pa neće. Će nedostajati navijači? Pa to sigurno. Prka, I sad igra zbog navijača. Normalno zbog želje i zbog navijača. Ali navijači su mi nekako najveći motiv da bi mogao da igram. Piše tamo na slačionici, piše. Svi Nikola volimo te. Volim ja malo pa to je... Pa ja sam jedini čini sad još i ostao koji malo voli za navijače poigrati. Ja znam ja kad odim da gledam nekoga, ja volim da daj nešto da nešto napravi. Mislim, daleko od toga da sad uzmem ja pa počnem pametovati ili nešto ovo, a ovamo ekipa trpi. Ali ovako nešto što se može i za navijače ipak. Moraš malo podigni, imam ja malo nešto tu u vezi neko s navijačima. Zabavljačko. Pa nešto zabavljačko, tak sam ja ovako u Grčkoj, ovako da ne gopa, ovako da vidi ga kada je ko Miki Teodorak. Ja njima malo, oni njima ovako, oni južnjaci, Bože, sad se ludici. Tamo je tek haos. A ne znaju ništa, a misle da su Maradone. Ne mogu Maradona tamo igrati. On ništa, samo trče, krka. Oni nemaju terena, tereni su najveći uslov. Ljetos, ba ja spremno sve i ne mogu. Koliko je sati već? Sad je, koliko je ovo sati? 5 i 15, Boga mi sam i okasio na trening. Hoće biti frka ako zakasniš. Pa neće, nazvat ćeš i telefonom, reci. Imali smo reci gužu, kablovi se potrgali, nešto. A bila je? A? Bilo je nešto se potrgalo. Je li bila potrgala? Eto vidiš, nisam ni slagao. Reci, to nije slagao se. Kako se sviđa ovo sve? Pa dobro, sam malo ubi me ovo, trebao sam neki štitnik ovako malo za oči. Ubilo mi malo
svijetli jako. Zato- Joj sam se, kamerman se mi navoza sam se. Lijepo, Boga, moram se zaposliti, ako ne treba trča, sjediš, voziš. Ali treba biti majstor, jel da? Sve je točno. Za majstorluk. Sad vidiš zašto se ja sve u sjenu. A zašto, ne znam. Pa da ne ide to. Pa trebao sam i ja, ne bi se vidjela ništa. Ne.